da je Draginja pozdravila Unu i da je pet puta rekla da se držite zajedno. To rekla je, se držimo zajedno. Moja majka. Kinju si slagao da je Draginja nije spominjala, iako je žena samo o Kristini pričala. Ja sam rekao Kristini šta je ona rekla i takođe sam rekao Luni takođe šta je ona rekla, tako da ne znam šta su oni gledali. Ona je pozdravila, rekla je da se držimo zajedno dva, tri puta, po meni je to jasan znak šta je htjela time da kaže. Za Kristinu mi je rekla da je, rekao sam, da je u nekim trenucima ostali pune glavu, da priča protiv mene i tako da nešto nagovaraju, podbadaju, da ona zato mene provocira i da ne nasedam te provokacije, tu ništa nije rekao. Hvala.